Jeste. Od jutra od 7 sata je katastrofa, ovamo kamion za kamion i samo prolaze. Mi niti možda spavamo, niti možda živimo. Samo pogledajte da vidite šta su radili svoj asfalt. Ovo je strašna katastrofa. Ovo je bombardovanje iz početka. Ovo se ne može živjeti. Ne može se podnositi više. Oni nemaju drugi put osim toga? Imaju autoput. Pa onda? Neka idu autoputem. Jeste vestili nekoga? Jeste, vratili su i rekli su da će u toku dana do daljnjeg da idu okolo po autoputu. Vratili su se svi nazad. Evo, pogledajte, snimajte, slobodno priđite i snimajte, vidite šta se dešava vam. Evo, ovaj im je šef, njega su zvali. Priđite slobodno. Ovdje svi znaju da mi radimo. Ne, niko oštetio se mi. I mi znamo da smo ga oštetili, mi ne bežimo od toga. Pitaj ovde po Pirotu svoje zemljake. Gde god smo nešto oštetili, sve smo popravili. I u njivu gde smo ušli, sve smo preorali, stavili nov humus, sve smo napravili kako treba da bude. I bolje nego što je bilo. I ovde bi napravili bolje nego što je bilo. Ali ko mi ne kažete? Ko nam to garantuje? Na primjer, kao Alpina, na primjer, ovde. Pa moram da slikam, radim svoj posao i svoj posao. Ko si ti? Kao... Ja sam novinar. Novinar. Kao Alpina što ovde, na primjer, šta možemo mi isto, na primjer, da se desi tako nešto? Ja mislim da neće da se desi. Oni odu i mi opet... Nećemo da pričamo dok ovaj ne ugasi kameru. Pa da, ne da kažete da ugasi. Nema da gasi kameru. Vi imate problem, kažete mi koji je problem. Ti pravo imaš mene da snimaš, ko si ti, imaš neku legitimaciju. Imam. Daj da vidim legitimaciju. Ima sve da... Ko si ti, bro? Legitimaciju može da mi traži samo policija, ne vi. Što ti mene slikaš? Ti mene slikaš? Ja radim svoj posao. Dakle, ti nemaš pravo mene da slikaš bez mog odobrenja. Da. Je li tako? Ovo je javni događaj. Ti mene smeš da slikaš bez mog odobrenja. Ne. I da me staviš gde god hoćeš. Ovo je javni događaj. Možda me staviš na YouTube, na internet i šta sad? Ne, stavit ću joj samo gde treba. Gde? Da. Nemaš ti to pravo da radiš? Na portal. Nemaš ti to pravo da radiš? Rešite vi meni kako ćete rešiti problem. Ja s tobom ne razgovaram, ne znam ko si. Dobro, kažite mi šta je problem. Evo, tu su jutro počeli kamionom da idu i počeli su asfalt da podižu skroz gore. Mi smo stavili malu prepreku, zaustavili smo, došao je šef, rekao je da je u obavezi da popravi posao, ali mi nismo sigurni u to. Dobro, ali oni su svuda gde su radili, on je upravo svuda gde su radili, su popravili. Ja se slažem, ja sam rekao, ako popravite, možda prolazite, to smo... Pa ne, i tako smo se dogovorili. Oni imaju obavezu prema opštini, to će uraditi sigurno. Nema problem onda. Ja sam isto rekao i tako smo se i dogovorili. Ovo je državni interes da se ovo uradi, tako da oni imaju svoje pravo da to rade, a sad, naravno, treba i da vam vrate u prvobitno stanje. Tako. To je. Ja, prijatelj, nisam došao da pravim senzacije, već da čujemo ove ljudi. Neću ošte da me iko slika i da bilo šta govorim, znači, rekao sam šta sam imao. Pa u vašoj koristi da kažete šta je ovde. Ja sam rekao s njima šta sam imao i ništa zvanično da pričam. Evo, samo tamo možda da me slikaš. To što smo se mi... To što vi mislite da ne, pravo te vaš stav. Ne, još nešto trebalo bi da se vidi iz opštinu, da li će da dolaze ovamo, vi potresi, šta s tim potresima? Mi noću ne spavamo uopšte. To je druga tema, ja sam pre svega došao zbog... Da, nema problema, vratit ćemo se mi i za drugu temu. Ne, ali ovo da je ovdje upropašeno. Gledaj samo na tamo. Taj asfalt je skoro 7 godine stari. To je ta za asfalt. To je ta za asfalt, 7 godine kako je pravljen. Dobro, oni možda imaju pravo da prolaze ovde, ali treba da vrate. Garantuje neko, znači da će sutra da se popravi. A niko vam ništa ne garantuje. Put se sve više i više propustao, to su teški kamioni, 25 tone. Oni svaki dan prolaze ovde? Pa svaki dan, evo, sad su kamenje neko sedac, oni su tamo. I propustiše skroz put. A vi ste blokirali jutro, šta? Pa jesmo. Jesmo i oni sad počeći tamo po autu puta prolaze. To će oni morati sa opštinom da rešave. E pa sad ne znamo mi. Ne,
Devojčica, jeste vi zvali policiju? Jesam. A? I kada ste zvali, šta su rekli? Pa nije, došli smo samo, videli situaciju i otišli. I ništa? Ništa. A ovi više ne prolaze tu? Ne. Inače su danima prolazili, stalno? Da, svakog dana. Pa ovo tu što je, od kad je ovako prepašeno? Pa imam nekih mjesec, dva sigurno. Put je baš krenula da ovako da puca od kad su oni krenuli tamo s radom. Tako da mi smatramo da je zbog toga. Moramo da preduzmemo nešto. Dakle, ovo vaš protest je pre svega zbog puta, je li tako? Pa zbog puta za sada. A ovo drugo, zbog tunela, to oni su pa objasnili šta je problem? Pa zbog tunela će kasnije, već su rekli, imamo puno, osjeća se buka, potresi, to ćemo kasnije da vidimo ako možemo da rešimo, ali za sada je ovo prioritet, jer ovo je stvarno haos. I šta sad su promenili, sad idu autoputem dole? Moraju. Jer sam asfalt se tresi kad prolazi, tako da... Morali smo da preduzivamo nešto. A sva ta obećanja, to niko ne veruje. Oni su hteli advokata da dovedu, da ipak je nadležno kad se nešto napiše. Lagaju ćeš daši ko, ja sam vatu stavio. Vatu sam stavio uši. Ovo u tursko vreme ne bi lobe. Ti će mi zvuku. A jutro s kamanja do zgore se valjaju čoveče što imao i gleda. Nešo, pitajte ko može da vozi auta bez tablice u Pirot. Ej, pogledaj, ej, gdje ti pogledaj. Ej, tamo se kola. Nijednu tablicu. Ej, pogledaj, ni tablicu. To samo je kod nas. Kamion od 30 tone tu plodi. To nema ni tanguzio, ne u Tursku. Hajde. Na jutro gledamo gore. Dete u školu idu. Tu prolaze, gde prolaze? Gde prolaze, pa da. Tu svi prolazimo tu. To prolazi jedno gornje naselje, sve. To napravilo se ljudi, ne za životinje. A mi smo se primučili da ga naprave, da sad sam do kolena džolga zili tu. To je ta zemlja. Jeste vi ovde finansirali, ulagali za asfalt? Sve je plaćeno. Fond za zemljište je 40.000 smo dali u svoje vreme. I bili smo svi tu od cijela. Fond za zemljište neke pare. Pa ja sam za sklonište gore protiv. Pre 30 godine Nikola Kostić. A mi pre 10 godine počeva. Se napravi sklonište. Fond za gradsko građevinsko zemljište 40.000 smo morali da platimo. To nam je bio uslov da bi mogli sve ostalo da završavamo papiri oko zgrade. Sve smo im živo platili, sad spadamo na ulicu, čoveče. Ovo se niti može spiniti, može... Iako smo pre rata imali bilo. Jutro smo, ne znaš šta da radiš, evo Dever gleda od gore, kamanje se kotrljaju. Tuju smo imali to. Šta ako leti u sobu? Bogari zapališe i... Ruše zgradu i slušiše gora čoveka, dobro kao plateno. Kako će bude to? Stresovi stresiš i jedno drugo. A to ne možete kao... Jutro su pola sedam kad su grunili čoveče iz krevet su nas istirali. Ma znači su 1.15, pa si noću 11. Su isto tako radili. Kakav je to zakon? Devojče, u školu ide, spi, plaši se, ti će im se digne u sobu. A ovi ljudi nisu krivi, be. Naši su krivi. Idu do zdole, pa se obraćaju u čikoli. Znači, od jutra, posle vašeg protesta, oni su počeli da idu dole? Sve su vraćeni i idu okolo po autoputu. Ne, samo da turemo kamonje gdje da ne izlaze. Ništa više. Neće više da prolaze kod ovo. Ništa ne smiješ, ne, mora da prolazi, ali... Neće da prolaze više, rekli su da neće. Ma i bageri, svašta sve.